i možemo da se kaže da se nadam da će igrači biti zdravi, to je prioritet i najvažnija stvar da bi mogli da imaju kontinuitet rada, da bi to što radimo ovih pet nedelja i u nekoj nedelji koji su oni sami radili u nekom uvodu koji su dobili programu, spremni ušli u takmičenje. Imali smo pauzu koja nije bila duga, tako da mislim da će, da im neće teško pasti ovaj rad koji će je planiran tako da i kroz trening i kroz utakmice i kroz neke analize dođemo do toga da probamo, odnosno da napravimo najbolje i da ono što nas zanima je trenutno to prvo kolo. Takmičenje je totalno drugačije od onoga gde smo bili prošle godine, to znamo. Dosta ozbiljnih klubova, dosta klubova koji su, čak tri kluba koji su prošle godine igrali super ligu, da ne nabrajam tu i Metalac i Kragujevac i neki Bora Čačak i neki klubove koji će sigurno imati ambiciju da idu u viši rang, ali ono što nas zanima u ovom trenutku, kažem, jeste da se kompletiramo, da probamo taj sastav što ranije da formiramo, što neće biti lako, i da kroz rad i kroz utakmice spremni dočekamo početak prvenstva. Mi ekipu možemo formirati sad, napraviti 24-5 igrača vrlo lako, sa onim što je u ponudi, što će koliko za dan, dva biti ovde nekih igrača, ali mislim da je prioritet da nađemo dobre i kvalitetne igrače koji će napraviti razliku i koji će moći da nose, da nose priču za ove momke koji okosnicu onoga što je ostalo od prošle godine, a ostalo je 11 igrača i dva golmana. Tako da sa 2, 3, 4 igrača iz ove naše lige iz koje smo izašli, koji su mladi, koji imaju 19-20 godina, za koje smo mi negde procenili da mogu da donesu Radničkom nešto, da li u ovom trenutku ili nekoj perspektivi, to ćemo videti, i koji će biti tu sa nama, kažem, uz neka ozbiljna pojačanja, a nije ih lako, kažem, dovesti, jer svi znamo kako igrači razmišljaju, da obično imaju inostranstvo, pa da obično im neko kaže da će to biti nešto od toga, pa onda super liga i tako dalje. Ali eto, nadam se da ćemo, bit ćemo strpljivi, nećemo predugo čekati, normalno nemamo prostora, ali u sledećih 7-10 dana mislim da ćemo imati i nadam se da ćemo imati 3-4 konkretna pojačanja. Jedno smo već dogovorili, međutim on je iz privatnih razloga opravdanih, golman Šuljegić će biti s nama tu. On je, s njim smo dogovorili saradnju i on će od srede biti ovde u Pirotu i radit će s nama, i to je jedno od pojačanja koje je dogovoreno i za koje smo mi, eto, imali želju da ga dovedemo i uspeli smo to. Tako da imamo mi igrača, dosta kontakata, imamo dosta priče, ali eto, to treba se realizuje, da se poklope i njihove želje i naše mogućnosti, i kažem da izaberemo najbolje. Nije to ni malo lako, kompleksno je dosta, ali eto, probat ćemo, kažem, do kraja ove nedelje da bar još 4-5 momaka ozbiljnih pojačanja budu tu, odnosno Novajlija, da li će oni biti ozbiljna pojačanja, to ćemo videti. Neki ko dovedete zvučno ime, pa ne bude to ne uklopi se ili ne da to što mislite, ali kažem, eto, okosnicu neku imamo od prošle godine, na to ćemo probati da nadogradimo ostalo. Pet nedelja je pred vama da se intenzivno radi, kada možemo očekivati prve utakmice? 10. jula u Kruševcu s Realom. Ja ne znam, ovde u odnosu na to kad Radnik igra prvu utakmicu, mi ćemo biti njima generalna proba, ali oni će doći u Pirot, znači 13. ili 14. i posle toga na 3 dana, 17. je, slagaću vas, neki srpskoligaš, a 20. je Jagodina, to znam, to su te 4, i posle će ostati 1 ili 2, vidjet ću u odnosu na to kako bude ekipa se ponašala, kako će biti zdravstveni bilten i tako dalje. Znači 6 utakmica otprilike će biti odigrane, a ove 4 su zakazane, imamo još te 2 da probamo da nađemo što adekvatnije protivnike. Neće biti lako jer Superliga počinje, prva liga nam je malo daleko i klubovi, ali eto, mislim da ćemo naći pre svega pravog protivnika za generalnu probu. Eto, to je neki plan što se utakmica tiče.